možda hemiskolovku kod tebe? Nema. Nikad. Ništa. Hvala. Molim. Da nemate hemiskolovku kod sebe, da zapišem samo ovaj auto, trebam da pomerim. Nikako da... Hemis. Samo da zapišem, moraj. Samo malo me pridržite, molim vas. Mnogo sam se isprljala. Hoćeš da mi skineš ovo? Ajmo. Jesi skinao? Halo, izvolite. Samo sekund, molim vas, čekajte. Samo da skinem. Da, ne može se da zaučite na to. Piše. Razije zagrava. Da, piše. Ma piše, probala se ja, piše. A to iskidete blat? Probam leži u pacijenu. Da, evo ti pa s tim se skide. Nek, evo skinut će mi on. Ma evo slobodno, s ovim, bolje s ovim nego s olovkom. Kako to da vidim? A šta što, inspekcija pa što... Pa neka inspekcija, oblakom nagazila sam u blato pa. No dobro, pa šta idete tuda pa mora čovek nekad da zgazi u blato. Je skinuto? Pa nema veze, evo ovde ću ja pa ću ga jako tu... Gde imaš, gde imaš? Skinem blato. Sa mojom hemijskom. Hoćeš mi skineš? Skini mi ovo ako nije problem. Evo gospodin će da me pridrži. Pa čekaj, zašto to radi? Pa zašto, došla neka kontrola, pa nešto? Pa ja sam i savezni i gradski sub dole iz 107. Čekaj, pa mislite... Onda znate pravila službe. Šta je ovo? Pa... Jel oće? Ste vi komunalna ili redovna policija? Redovna. A, moj svekar je bio policija. E, jesi ja? Pa drugu? A da ste gazili to? U blato neko nešto, briše mi to Ivan. Dopunim telefon i... Moja katastrofa. Jel jesi? Ništa, evo sad, ne treba nam ono ko više. I sad da mašemo, svi zajedno pa se skrivamo. Ja! Bravo, samo mahnite. A vi mene žezate. Ajmo samo mahnite.